Poštovanje. Poštovanje, izvolite. Ovako, mene zanima moja poslovna situacija i odnos s kolegama. Sad ću da vidim. Što se tiče poslovne situacije, ovdje vidim da vas ogovaraju i vidim da vam nešto smeštaju. To ste osjetili. I to je počelo ovog tjedna da se dešava. Od srede je to počelo. Od srede je počelo, nemate nikakav odnos sa kolegama, ovdje ima samo jedan sa kojim se vi slažete. Sa kojim se vi slažete. Nazovite, javite se da nađemo izlaz iz trenutne situacije. To je. Ali to je samo večeras, zato što je kosmos u takvoj poziciji. Idemo dalje. 060-603-031, specijalna emisija, specifična i edukativno-informativna emisija u toku. Možete pitati, možete postaviti pitanje i saznati izlaz iz trenutne situacije. Zovite, pitajte za izlaz iz trenutne situacije. Alo, izvolite. Poštovanje, ja opet. Poštovanje, izvolite. Zanima me izlaz iz trenutne situacije uvezanih kolega i ogovaranja. Pa to sam rekao, pa sam pogodio sve, šta? Da, u redu, ali rekli ste nazovite ponovo pa ću vam reći. Molim? Rekli ste nazovite ponovo pa ću vam reći izlaz iz situacije. Za izlaz, da. Pa trebate prekinuti kontakt sa, dobro je što ste pozvali i odlično ste pitali. Kontakt sa tim kolegama trebate prekinuti jer oni se spremaju da vama nešto nameste, shvaćate. Nešto da nameste i kazat će kod gazde da ste to rekli. Izlaz postoji, nalazi se izlaz kod jedne žene. Ona se zove Kristina i ona radi u toj firmi kao sekretarica. Pre radila, njoj se javite, ona će vam pomoći. Idemo dalje. Eto, čarobnjak nikad nikom nije promašio i ovaj gospodin je malo pre to rekao. Idemo dalje, zovite, pitajte, postavljajte pitanja 060603030. Au, pa šta je ovo? Opšta navala. Alo,